Posle dve nedelje pauze, svratište za decu ulice ponovo počinje sa radom u ponedeljak 14. jula. U Mačvanskoj ulici 23 deca će se sada i neformalno obrazovati, a koordinatori će im pomoći da dobiju i lična dokumenta. Akcenat baciti više na taj obrazovni deo. Mi smo i ranije naše korisnike opismenjavali u okviru samog tog projekta. Dobit će takođe i ovde i pravnu pomoć, i psihološku pomoć, ukoliko je to neophodno za uključivanje u obrazovni proces. Radno vreme svratišta bit će od 12. do 15. sati svakog radnog dana. Za razliku od prethodnih godina korisnici će sada dobiti osveženje i hranu. Sa njima će svakodnevno raditi pedagozi, psiholozi i profesori. Pozivamo vulnerabilne grupe koje su nam i dalje ranije bili korisnici da dođu. S tim što je radno vreme promenjeno, sada radimo od 12 do 15 časova zbog toga što je manji broj ljudi angažovan na ovom projektu, a također su volonteri dobrodošli, uskoro organizacije organizujemo, neka, se do, neka dođu da se prijave, jer uskoro organizujemo obuku za volontere. Ponovno otvaranje i renoviranje svratišta finansira UNICEF i to samo 10 meseci. Grad je obećao da će pomoći u nabavci hrane, ali poziv oste privatnim kompanijama da svojim donacijama pomognu funkcionisanje doma za decu ulice.